Dobrodošli ljudi, Serbian Lesson Guy. Zdravo, kako ste? Odlično. I danas radimo nešto specijalno. Ne znam ako pratite Fanta Srbe, Srb, ali oni imaju Snapchat. Ja sam radio par stvari za njihov Snapchat. Razumeš? Ljudi su iskucili challenge-ove i ja i drugi youtuber smo pokušavali da popunimo te challenge-ove. I danas, i ovaj nedelju je moj posao da izbiram i da istestiram u te challenge. Ukucaj šta bi ti voljeli da vidite. Ja ću da izbiram najkreativniji, najbolje challenge i ja i ovi svi drugi youtuberi ćemo to da uradimo. Ajde onda, napiši nešto. Kao uvek, volim te puno. Mua.